some part of Sparta. Such a thing. Pa ne bih te možda voli drugi, što ti dobila, ako ima treba, pa zašto? Dobro, ali posle, samo čutiš i posle ćeš ti razmeniti, lupaš mene, ja dobio bounty, ja ti dam bounty, nije mi... I dobila se, ne bih, zar ne ćeš ti dobila? A ovo je što ne, evo ga, što ne jede slatko, bila tri ona ročefe, evo. Ajde, oće ove da, da, fiđe, još te kupio, čuti. Ovaj kao, neću sad ništa, bole me kurac, kao da sam u šamaru udario. Pritom ja to ne zaslužujem tako ponašanje. Pritom gledam ravno pravno da podelim. I pritom hoćeš ti, koji ovi što biraju, hoćeš. Šta dobiješ, Susan? To čovjek ne jede slatko. Pritom, ako sam ja tvoj prijatelj, to pokušaj ti meni kurac. Ne možeš ti meni da tražim, ja ne da mi nešto tražim, ko što ti meni kažeš kad sam ja, zašto ti meni daš. Znači, boli me kurac. Moj, tražiš, ne jedem slatko, ja delim rano. A što sam me tražio baš to? Pa što uvek delim? Boli me kurac, ako pljusim, boli me, ja tebe plašim. Ti se plašiš senke, svaki naša. Vaš tebe plaši moje strašne. Jebeš te uvijek. A boli me me kuka jebeš. Kako i treba da te jebe ova. A boli me kuka. Šta je mi ovo ne jede sam pisa tražio. Da sam treba... E, tri bila nosem ta Ferrera. I ja već podelio. I on kao ti mene tu. Ja rekao, ne, ima više dao sam. Možda je teo da dao. Ja sam ti u patoli da dao. Sam da dao. Zavala me kura, kako da je ona i sada. Dobio sam ne sada. Koja batera, ovo što tela te pije? Ovo što tela te pije? Druže, ja svima delim. Ko si ti? Da ti ne koji delim. Ja ne da mi uze svoj dugo. I draži da ti se da nešto. Ja uzem i dam dugo. Pa ne bi da što je tražiš nešto. Žuta! I ti što na tebi sam sad nema. Ovo ih već zadovoljno. Vino će sve kone. Onda kako da ti držiš te? Kako ništa? Sada ne treba ništa. Ne glumiš vas. Ne glumiš vas. Jedno sam ti drug. Ti mora, mora te najmanje dobiti. Ne, ko najmanje kuće? Sve smo. Ne, ti neću ko sam. Ja sam neću kao. Naravno, i sad ima da ćuti. Ne sam za mleko, samo nije u redu. Šta nije u redu? Kad ti postavim za sitnicu. Šta nije u redu?